Pre svega da naglasim da s postojećim sadašnjim direktorima javnih preduzeća čiji je osnivač grad Pirot mandat ističe oktobra meseca ove godine. Zakon o javnim preduzećima nalaže da sprovedemo javni konkurs do isteka mandata pređašnjih direktora. U tom smislu, na sednici Skupštine grada koja je održana 30.6.2017. godine, doneta je inicijalni opšti akt, odnosno odluka Skupštine grada o sprovođenju i raspisivanju javnih konkursa za izbor direktora čiji je osnivač grad Pirot, odnosno sastavni deo te odluke bili su oglasi za konkurs za izbor direktora javnog preduzeća Komunalac, vodovod i kanalizacija, gradska toplana, javno komunalno preduzeće Regionalna deponija i takođe za javno preduzeće za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta. Konkursi, odnosno oglasi, shodno zakonskim odredbama, objavljeni su u službenom glasniku Republike Srbije, u službenom listu grada Niša i takođe u listu Danas, koji izlazi na teritoriji cele Republike Srbije. Rok za podnošenje prijava na konkurs je istekao. Komisija koja je obrazovana rešenjem Skupštine grada je u obavezi, saglasno odredbi člana 40 stav 1 Zakona o javnim preduzećima, da nakon isteka roka za podnošenje prijava najpre otvori i evidentira sve prispele prijave, što je danas komisija i uradila. Tim povodom mogu da kažem da se na konkurs za izbor direktora javnih preduzeća javilo ukupno 11 kandidata. Od toga dva kandidata javila su se za javno preduzeće Komunalac, dva kandidata konkurisala su za javno preduzeće Vodovod i kanalizacija, dva kandidata su konkurisala za javno komunalno preduzeće Regionalna deponija, dva kandidata su konkurisala za javno preduzeće za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta i takođe tri kandidata je konkurisalo za direktora javno komunalnog preduzeća Gradska toplana. Sve prijave su danas, znači, otvorene, sve prijave su blagovremene. Komisija će na narednim sednicama, koje očekujemo, znači, u toku narednih dana, da izvrši pre svega, znači, kompletne dokumentacije, da ustanovi da li su uz prijavu priloženi svi dokazi koji su oglasom i traženi.